I zdravo ljudi, Filip ovdje. Došli na Phone Games Srbija. Samo malo, danas igramo Nebuluos, da. Igrica je... igrica podseća na agar.io, samo nije i agar.io, ne veze. Tako da, ajde vam pojasnim kako se zapravo igra. Pardon. Sad se neki ne bune, ali ne znam, tako da kucat ćemo I'm recording. Ne znam. I'm recording što znači da snimam. Pa moguće je da se desi mi pomognu. Kažem moguće je, ali nema veze. Tako da, ajde krenemo. Igram za, nemam pojma, ako sam crveni, zeleni sam, hvala Bogu ljudi. Joj, hvala Bogu, stvarno. Turn down for what? Igrica je stvarno jednostavna. Nije teška, evo vidite sami. Stvarno laka. Znači, ove plave kugle vam pomažu zapravo da pobedite, ne, da porastete. Tako da, igrica je jednostavna, da. Turn down for what? Go. Neće. Turn down for ok. Naravno snimo. Nešto me mrzelo, da, nema veze. Turn down for what? Čoveče. Neko mi upravo pomogu, ja mislim. Nisam ovoliki bio za... Turn down for what? Posmeni drže. Turn down for what? Imamo jednog. What the fuck? Turn down for what? Oh fuck's sake. Sad mi idemo, damo gol. Ovi ćemo valjda čuvati leđa, da, nadam se. Bum! Sad sam veći, da, to je važno. Turn down for... Da je ovaj bio manji od ovoga meha, mi bismo sigurno za sada izgubili. Kažem da bismo možda izgubili, nisam siguran, ali da, valjda bismo izgubili. Watermelon, znači lubenica, da. Ti se zezaš. Evo ga. Inače da sam ušao kao velik, ono bi rasprslo se kao kad uđete na virus u agariju. I onda se rasprsnete onako, tako bi se i evo vidite ovako, ne veze. Neko se igrica završava, mi možemo da rastemo do sutra. Turn down, možemo ovako pucamo. Turn down for idemo, našao za prvu. Najviše zeznuto kad igrate da nađete ove plave, ali one moguće da budete veći. Evo je, majke moja, fuck's sake! Fuck's sake! Daj čoveče, ja ne razumijem ovo. Ovaj da mi nije uzeo, ja bi sigurno pojeo onog za sad. Ide na žice ovako. Turn down for sad mi je važno da nađem. Ček, šta? Trebam da nađem ono... Daj, darš na go. Da nađem ono plavu glupost. Da, opravo nas deru. Fuck! Majko mila. Nervijem me ovo. To. Mislim se vidio imam gore. Ili mi se činilo. Ne sjećam se. Jesam.
Dobre, turn down for what up, Ma ništa od ovoga što ja snimam sa njih. Njih boli juvo, bre. Gle, evo problema, ja ne mogu pojedem ni jednog. Gle. Ima gore 3. Ako požurim, moguće je da ih stignem. Moguće, kažem. 1. Gle ovo. 2. Gde je 3? Ne možete povijeti kad već vode, to je već... Ajoj! For fuck's sake! Ojej, better. Se zna za ovo, Gle, majmuna! Ne odbijem vas. Sve reno. Te aj punjač sada. Puni. Ovaj sam ponio punjač. Da. Malo nisam. Nešto laguje. Ne znam što. A da, čeče, da je ovo mi se spavdalo, kad bi bio veći najebo. Pardon. Za sve što sam rekao. A daj, majko mila. A jebe. Evo ga ljudi, konačno nešto da proradi. Znao sam da će se ovo desiti. Znao sam. Everything's possible. Turn down for what? Turn down for... Everything's possible. Everything's possible. Turn down for... Sad će mi biti skoro bar nešto veći od ovih. Nadam se. Come on, spoji se, prespoji se, nešto uradi, samo da porasteš. Nešto uradi. Babe! Imamo ih. Joj. Kako s pogode se kreće vamo. Inače bi se žestoko zezno. Da. Izgleda sam uspeo nekako. A s prvučem pustit ću ovog samog. Ima ovog onog većeg trolovanja. Da. Da. Woo! Woo! Fuck sake. Kao što su rekli, everything is possible. Što znači ja sam gotov. Prespoji se. Come on, čovječe, brate mili, spoji se. Spoji se. Sada imamo ih. Čim je onaj puko, znači imamo ih. Turn down for... Turn down for what? Ajde ti čuvaj tog tvog, a ja ću čuvam ovog mog. Ajde sada, džubre. Woo! Bali mojih ljudi. Everything is possible. Woo! Najveći sam ljudi.